Jedan mačor, jedan mladić, drugara večna su dva. Ako tražiš drugove, vidi nas, to smo Denis i ja. Denis i ja. Puž beskućnik. Da li je sve u redu, Sir Mjauselote? Sir Mjauselote, to je užasno! U redu, ne brini. Imam ideju. Ne. Da, znao sam da ću je nekad koristiti. Mjau, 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 mjau. Sir Mjauselote, našao sam savršenu stvar. Sir Mjauselote, uspeo si! Ti si junak! Mjau, mjau, mjau. U redu, upravo si. Kugla za kuglanje nije baš pametna ideja, ali poneo sam rezervu. Svoju srećnu pištaljku. Izvoli, pužu mali, bit će dobar dom za tebe. Hej, dobro izgledaš. Zar nije tako, Sir Mjauselote? Mjau, mjau, mjau. U redu, ovo mi ne odgovara. Toliko o pištaljci. Imaš li još ideja? Posao dobro obavljen. Zdravo, gospodine teniski pužu. Uživaj u životu. Kad smo tu ja i ti, moj druže najbolji, neverovatno mi je da svaki tren traje duže kad si sa mnom, moj druže, drugari. Za Minimax produkcija Studio.